Šta imamo ovde, mladi kolega? Vidite, ovde je bilo problematično, ali povlači se. Da, hvala Bogu. Povlači se, da, hvala Bogu, tu. Da, tu. Dobar dan. A vi ste? Mene šalje doktor Miloš sa onkologije. Mi smo se čuli telefonom, on je trenutno na operaciji, pa mi je rekao da je moj otac kod vas na pregledu. Aha, da. A ko je vaš otac? Radašin Raković iz Petlovca. To je onaj sa traktorom. Da, taj. Malo pre završio pregled, niste ga sreli na hodniku? Pa, nisam ga sreo, ne. Ništa, uđite. Nemamo razloga za brigu, stvari su krenule dobrim tokom. Koliko ima godina vaš otac? 56. 56. Seljak je sve vreme, jel? Da, sve vreme. Ne puši? Pa, tu i tamo, grebe se za cigare, pretežno, više pućka nego što puši. A da, život provodi na čistom vazduhu, ore, kosi, seje, ne živi u zatvorenom prostoru, ne udiše gasove, auspuhe. Ma kakvi, ma ne, Radašina ne može niko da odvoji od njegove morave, ma kakvi. On ide u grad samo kad mora, da plati porez ili nešto da završi. Mobilni telefon nosi ili... Gospođo, a što me to pitate? Gospođice. Izvedite, oprostite. Pa pitam vas to zato eto što je vaš otac oličenje zdravog čoveka. Čoveka koji je, pretpostavljam, od rođenja život proveo na polju, nije kontaminiran, nije trovan. Razumete? A koliko je on bio u komi? Pa, 3 dana, to jest nepuna 3 dana. Eto vidite. Ovde imamo hematom u opadanju. A šta njega nadjačava? Njega nadjačava to što je vaš otac živeo zdravim životom, što je živeo na selu. Ovde imamo, vidite, hematom koji je u minusu. Da je, ne daj Bože, vaš otac kontaminiran, da je žrtva globalnog zagrevanja, ovaj hematom bi bio u plusu i tu ne bi bilo pomoći. Stvarno, ne znam šta da vam kažem. Mnogo vam hvala, zaista. Ma nema na čemu, zahvalite Bogu. A rekli ste iz kog ste vi sela? Petlovac se zove. Da, iz Petlovca. Nego nešto sam htela da vas zamolim. Vidite, ovog meseca mi imamo u Kragujevcu jedan simpozijum neurologa. Pa sam htela da zamolim da vašeg oca u okviru svog naučnog rada prikažem na simpozijumu. Bilo bi to sjajno, mislim, i u interesu nauke, naravno. Sve bi mu bilo regulisano, ne bi izgubio više od par dana. Šta mislite? Što se mene tiče, nema nikakvih problema, jedino da vidite sa njim, da li on hoće ili... Držim vas za reč, a ostalo prepustite meni. Gospođice, molim vas. Da. Gde je moj otac sada? Pa morat će da ostane još neko vreme na odeljenju, znate. Čekajte. Trenutak. Miran. Miran, gledaj. Gore. Dobar. Dobro. Dobro. Je li vama neko rekao da ličite na oca?